Inspirisan sam sad u ovom subotnjem večernjem trenutku da napravim jedan vlog. Znate sami kakva je situacija. U suštini grad je prazan dosta. Čuje se ponegde neka muzika. Ljudi su nervozni, smoreni, u strahu. I zatekao sam sebe kako sam se našao ovako ispred ovog izloga, ove knjižare. I udubljeno gledam naslove i razmišljam o svim ovim knjigama. I sad se upravo pitam zašto toliko razmišljam o svim ovim knjigama. I onda shvatam da iz svih njih izvire zapravo život. Vi nećete verovati kako sam se ovde fantastične naslove našao. Ali suština je život. I kako taj život pobeđuje smrt? Na primjer, pogledajte sad ovo. Enciklopedija Marilyn Monroe. Zamislite da je Marilyn Monroe zaslužila da ima enciklopediju, što je fantastično zapravo. Jer pogledajte koliko to debela knjiga. I sad napravite ovakvu knjigu. Taj čovjek koji je pisao, taj se, zamislite koliko večeri nije video sa svojim prijateljima, nego je sedeo i pisao. Znači, ovo što nije lak zadatak. Pogledajte samo ovo. Jedna knjiga, Beograd kroz vekove. Koliko tu života ispričano. Ovdje u ćošku. Ovo ovde je iz 19. veka. Cveće zla na francusku. Možda izašlo još za vreme života pesnika. Fantazija. Iz dubine istorije dolazi Kelti u jugoistočnoj Evropi. Koliko zapravo života. Tu negde stoji poruka unutra, ovde možda na onoj tamo polici, da će lepota spasiti svet. Ja verujem da je tako. Moramo da se vratimo da čitamo knjige.